I poraz svima ljudi, dobrodošli u epizodu Captain Steve, danas ponovno snimamo Clash Royale i sa nama je moj drug. Ćao, ja sam Stefan, evo vidjet ćete šta ćemo danas raditi. Da ljudi, danas radimo nešto specijalno, kao što znate dobili smo princezu prije par dana i povodom toga rešio sam da uradimo jedan challenge koji sam vidio na internetu, a to je koliko možemo princeza stvoriti u jednom gameu, tako da, znači vidite ovaj deck, znači imamo princeze glavno, ostalo samo ćemo tu da radimo i poslije ćemo objasniti kako sve to ide, pa hajde da krenemo. I evo nas ljudi, znači krećemo, a sad ću vidjeti šta sve treba da se radi. Evo da vam objasnim ukratko, do double elixir time-a, to jest do overtime-a ćemo se pumpati sa eliksirom, naravno koristit ćemo elixir kolektor da ubrzamo. Stani se, pušti Gianta ovamo da on dok ti piš. Može. Sa elixir kolektorom ćemo se pumpati do double elixir time-a i tad kad dođe double elixir time, tad polako već krenem on da stvara svoje princeze. Ja stavljam guram Gianta da bi odvlačile princeze, da ne bi išle odmah na tower. Jeste. I ajde ti sad to sruši, ovako ja ću sebi staviti elixir kolektor ovdje. Iskreno ljudi, ja i ne koristim baš Gianta, nije mi nešto draga karta. Ok, znači tebi je to. Sad, idemo ovako i šta ja radim sa princezama, jeste to da ih kloniram tako da one brže uništavaju. Bacit ću rage ovdje, bacit ću elixir kolektor. Ti ako imaš strele samo posao uništi. Imam kod sebe, spremni. Ok, stavit ću ovo ovako, evo spremi se polako da... Naravno, spremni se. Tako. Bacit ću rage i sad može da kreneš da se pumpa, znači pumpamo se do onog overtime-a. I onda posle on stavlja tombstone kod njegovog king towera, a mi posle stavljamo princeze, onda nakupimo više princeza pa ih kloniramo i tako će to ići cijelo vrijeme. Inače možda će ovo malo biti smor za sve vas koji gledate ovo dok se mi ne napumpamo, ali posle vidjet ćete kako sve to ekstra izgleda. Može ovdje elixir kolektor, znači još malo, još 30 sekundi se pumpamo i posle toga kreće, znači sve ekstra. Ok, bacit ću ovdje rage, idemo ovdje elixir kolektor, još jedan. Ovo već na početku izgleda onako ekstra. Ovako, znači još 10 sekundi, možeš da kreneš polako da postavljaš gore tombstone, mislim kako hoćeš. Čekaj, još jedan da postavim. Ajde. Može. Može, ajde. Čekaj samo da se napuni eliksir, ajde. Ok. Ajde ja polako krećem da stavljam moju prvu princezu. Princeza, ja ljudi. Što je bilo sve? Ma ništa, nego mislim da sam izgubio princezu iz Mirrora. A nešto si drugo pustio verovatno. A da, ajde sad moram brzo da reagujem. Ok, idemo klon. Ajde puštaj, kloniraj. Mislim da neću sad puno da se obaziram oko elixir kolektora, sad ću samo ti to... Puštam Gianta. Ok, može. Može, samo i tombstone, znači samo se pumpa i ti polako. To čekam samo da dođe tombstone. Ok. Idemo princeza, pa će mirrorovana princeza i onda ide klon i onda još više se pojavljuju. Čekaj, moram Gianta, kritična situacija. Možeš ti elixir kolektora tu samo da odlače pažnju od ovih. Dobro, nisu, sve jedno. Znaš šta rade čovječe, rovu? Da, bom. Ovo bra, znači što više ti stvari... Teško mi stiže tombstone, a nije problem. Ma bacaš za... Evo ga, Giant ide. Šta Da, počeo da mi koči telefon. Oh my god. Bago mi telefon. Idemo princeza. Oj čoveče. Ne znam kako meni fraps ne krene da koči. Gledaj sad ovo. Nevjerovatno ljudi moji. Oh my god, šta su čoveče. Gledaj, neki su krenule kao amo. Pa zato što ih previše ne baguj mi telefon. Gledaj šta su čoveče. Ovo je stvarno nečuveno. Idemo opet klon, baci bre nešto. Pa ne mogu. Gledaj, Gianta odjedanput uništa. Ne mogu, ja. Ne, to je kraj ljudi. Gledajte vi šta ovdje ima princeza. O moj bož. Oh my god. A ovdje ih ima 50, ne mogu sad da brojim, ali 100% ih ima oko 50. Ajde sad ću, ako hoćete da izbrojim. I ljudi, kao što vidite, nemoguće da se izbrojim. Možda je bilo dobro da sam brojao od početka, ali vjerojatno ću staviti u deskripciji ili kad budem editao tačan broj, pošto ću vjerojatno kad budem editao klip da brojim, mene sada mrzi. Ali eto vidite, tu je nenormalan broj princezi, oko 50.
Znači, previše ih je. I ljudi, znači, odlučili smo da uradimo opet taj challenge, ali sada ćemo uništiti znači sa strelama ćemo ih uništiti sve, onda ćemo vidjeti kako će onaj eliksir, znate ono kad uništite trup, onda onaj eliksir kao ono se rasprosne, sad ćemo vidjeti tu reakciju kada ih sve uništimo, znači odjedanput da ih nema, znači hajde sad ćemo to da probamo i evo nas ljudi, znači krećemo, znači idemo isti princip, samo ovo, ajde ja ću prvi da sad. Nemam klon, ali imam miro, tako da za sada na početku nam eliksir nije uopšte potreban, samo da se mi napumpamo lepo. Ovo je skeleton ću da čuvam. Nisi klonirao princezu, nego si bacio. Nisam imao klon na početku. Sad sam tek dobio klon. Dobro. Ti se naravno spremi poslije da uništiš ove princeze, ja ću eliksir kolektor. Okej. Evo ga, znači ta rode, ti sad ih uništi i spremi se da ovo napadaš na čistu tu kulu normalno. Čekaj, nemam još sve za napad. Pa imaš Gianta. Pa nisam ga dobio odmah. Okej. Eto ga Giant, ljudi, znači on sad kreće u svoj napad, nemaš ništa potrebe da stavljaš iza, Giant će to da reši. Znam. Idemo Zep ovdje, idemo, čekajte. Ne mogu ništa da ajde ovak, stvari klon ću da bacim ovdje, idemo to, idemo ovako. Baci mi malo da se odbraniš od njega. Ma da, evo. Tako. Klon. Ovo. I sada, naravno opet će vam biti dosta taj deo dok se mi pumpamo. Možda ubrzamo, možda i ne verujem. Ali za sada se pumpamo. Znači evo stavljamo ovo, sad čekam da mi dođe ovaj mirovan eliksir kolektor koji je level 8, znači on je malo bolji. Idemo tako, znači šta radimo sada jeste ponavljamo sve isto osim kraj će da bude drugačiji jer će on samo strele da baci na taj, na princeze. Možda je to nebitno što ćemo sada raditi, vas neće to zanimati kakva je reakcija, ali mi baš hoćemo da provjerimo kako će biti reakcija, mislim, ono kad taj eliksir kad se rasprosne iz tih princeza. Nadam se da znate šta hoću da kažem. I bacit ćemo i Zep, ovo, evo ga kolektor. I tako to, još 15 sekundi i poslije možemo da krenemo, idemo Rage. Biće ovo zanimljivo. Da bome, znači sad kreni polako Tombstone da bacaš gore. Evo samo još ovaj eliksir kolektor da se postaviš. Ajde bre, postavlja ti polako, ja ne moram da žurim baš. Ajde. Idemo princes. Nemoj da bacaš ovom uništavnih kolektora. Okej, evo malo ljudi opet znate ono što nam se dešavalo pre ona konekcija. Je zezala, ali vidite internet radi lepo, a piše da konekcija nije dobra. Nemam pojma šta je to, ali nadam se da će, evo sklonilo se, idemo to, klon, idemo. Svetko zbog interneta. A dobro. Gledajte šta definitivno, ja ću ti kažem, poslije možda baciš sad i Gianta jednog. Dobro, sad odmah. No da, pa i sad ovo. Evo Giant probio. Evo su, gledaj ovo. Okej, bacite Tombstone sve što možeš. Evo, trudim se kako god može. Idemo tako, znači poslije svakog ovoga bacamo klon, vidio sam neki youtuberi bacaju tek na kraju klon, mada ja klon stavljam poslije svakog kao dela. Ne može da se sad već stavlja strele. Čekaj, nemoj još, čekaj poslije ovoga. Pa ne mogu više. Čekaj. Slabo eliksira imam. Ajde, baci. Ajde, sad će vidimo tu reakciju i... Oooo, brate. Oje čovječe, kako je, ovo je baš bilo lepo. Boje, nijanse tih boja su bile prelepe. Ajde, sad ćemo da te uništim ovdje. I da vidite to za ovaj video, nas je na svidao ga, ste like, share i subscribe i vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.